Znači, pojedinci su doveli do toga. Pojedinci su nas zavadili, pojedinci su nam sve ovo napravili. Isto tako, ja se sećam i Vukovara, otišao sam odmah po završetku rata, drugi dan otišao sam sa ambasadorskom Švedske u Vukovar. Žena do granice pričala, nije zatvarala usta. Kad smo prešli granicu, kad je videla sve ono, više nije progovorila ni reč. Doveo sam ih tamo kod Arkana da vide. I sad mi sedimo tamo, onda ne znam ko tamo sedi. Treba mi 4 gume za auto. Kako se... Prodavnice ne postoje. Onda vidimo, idu Fića, ide pun natovaren sa čebadima. I kažem ja, pitao ona, kaže, šta je ovo? Pa rekao, nosi svoje iz kuće što mu je ostalo. Pa nije nego je iz prodavnice. Ali mi smo takvi, to je naš mentalitet. I mnogi su se obogatili, pokrali tamo gde su bili, pa su došli u Beograd. Ne mogu zaboraviti, sedeli smo kod Zlatiborca kad je iz Bijeljine došao čovek koji je bio direktor valjda robne kuće. Izlazi napolje, ja kaže, nema mi BMW-a. A nema veze, kaže. Kupit ću drugi. Čemo dalje da pričam. Bilo bi šteta da vas ne pitam, kad ste već pomenuli samo Sarajevo, da li vam je deda nekad govorio o Vladimiru Periću ili čuvenom Valteru? Ne. Pa nismo mi o politici nismo pričali. Mi smo pričali o porodičnim problemima, o školi, o ovome, onome. Mislim, u politici ja nisam bio zainteresovan, niti sam postavio pitanje. Prvi put sam u političko pitanje postavio u Ljubljani, u stvari na Brdu kod Kranja, posle prve operacije. Šta misliš, koja ti je najveća greška u politici? Kad je on meni rekao, kaže, što sam dozvolio ustav iz 74. godine. Ja ga nisam potpisao. Bio je kod mene na stolu, njega su potpisali Mika Špiljak i Kiro Gligorov. 10 dana sam gledao taj, nije mi se svideo, ali kao manjina nisam hteo da bodem oči svima. I to mu je greška. Tu smo razbili u stvari Jugoslaviju.